Kao desert za vaš sutrašnji meni, predlažimo da pripremite voćne kocke sa belom čokoladom. U šerpu na špolitu stavimo puter. 100 g bele čokolade izlomimo na parčad, dodamo je u šerpu i mešamo kašikom. U sud za mućenje polupamo jaja. Dodamo šećer u prahu i mutimo mikserom dok smesa ne postane penasta. Dodamo brašno, prašak za pecivo i malo ohlađenu mešavinu putera i čokolade. Zatim dodamo maline i promešamo. Smesu nanosimo u pravougaonu tepsiju broj 38 obloženu kuvarskim papirom. Stavimo tepsiju u rernu. Pečemo 30 minuta na 180 stepeni. Preostalih 200 g bele čokolade izlomimo na parčad i stavimo je u šerpu na šporicu. Kada se čokolada rastopi, dodamo kajmak i promešamo. Nakon što se file sjedini, stavimo ga u tanjir i ostavimo da se ohladi. Kolač izvadimo iz tepsije. Isečemo ga na polovine po širini. Prvo parče kolača stavimo na poslužavnik i premažemo ga ohlađenim filom. Na fil stavimo drugo parče kolača. Poslužavnik stavimo u zamrzivač. Ohlađeni kolač isečemo na kocke. Dve kocke stavimo na tacnu za serviranje. Kroz cediljku pospimo ih šećerom u prahu. Dekorišemo malinama. Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 70 minuta.